Kazandžijski zanat i proizvodnja najkvalitetnije domaće rakije zaštitni su znak domaćina iz Mačvanskog Metkovića. Ovo selo već 7. godinu za redom bilo je domaćin tradicionalne manifestacije Metkovačka vesela mašina. Od ranih jutarnjih časova u seosko-turističkom domaćinstvu Mačvanski konak počele su pripreme, podloženi kazani, a ubrzo je iz njih potekla i prva rakija. Malo dalje u dvorištu, od istih sastojaka u svakoj ekipi, krčkali su se gulaši u okviru takmičenja u pripremanju onog najboljeg lovačkog. 6 majstora kotlića sa asistentima pokazali su svoje kulinarske veštine uz recepte koje nisu odavali. Reci sve što treba, recept ne priča. Jel spreman gulaš? Pa polako, sprema se. Šta si se sve stavili tu? Pa luk, šargarepa, meso, ovi ostali sastojci, to je to. Koje vrste mesa? Pa od divljača, verovatno. Najviše od divljača. A čiji je to recept? Od mog dede. Dede, stari recept i onda preko tog recepta uzimam. Mi smo čuli da se ovde pravi najbolji gulaš. Koji je recept? Pa recept je prosto. Oni daju meso, mi donesemo ono ostalo. Znači, svo povrće trenutno koje ima da možemo da naberemo negde na po njivama, mislim tuđim, ovaj da kupimo, stavlja se u njega. Znači, crni luk je obavezan, šangarepa, celer, sve još šta ima od toga, paprika, ljuta, zelena, crvena, sve se to zajedno sjedini, skaši se, ali mi pre toga svega uzmemo domaći gronik koji propružimo unutra da bi napravili čvarke da imamo doručak. Posle toga se to sve lepo, kad je sjedinjeno i seckano, stavlja u tu mas koju smo istopili od tog gronika, da bi mogli da, dok se to pruži, dok se izdinsta taj luk i sva ta povrće, onda se stavlja meso i dalje vam nećemo reći šta ide do kraja. Ima li neki tajni sastojak? Pa ima, ali nećemo reći. Možemo da vam kažem, ali ne bi pa onda ne bi bio fazon. Onda bi on, i oni tamo bili pobednički gulaši, tako da ipak ćemo mi ostati sa našim sastojcima. Otkriću, kad ugasite kameru, kazat ćemo vam. Mi smo došli da učestvujemo, a to što ćemo pobediti, to je u drugom planu, nije to važno toliko. Mi smo pobedili kad smo došli. U ovom arhaičnom seoskom ambijentu posetioci su mogli videti i izložbu narodne radinosti i gastronomskih specijaliteta mačvanske kuhinje i štandove sa proizvodima mačvanskih proizvođača sireva i zimnice. Upriličena je i izložba slika nastalih na dve decenije staroj likovnoj koloniji Sovljak. Rakijom se umorno telo zaliva, s poštovanjem i grob preliva. Njom se sazivaju svatovi, počinju slavski ručkovi. Ona je na početku i kraju puta. Kažu da je žestoka i ljuta. I zato se malo po malo lizne i tako lagano u grlo sklizne. Rakija se i u milošti daje. Zbog nje se usta smeše, a oči sjaje. Ruke traže najbliža ramena, ruke traže zagrljaje. Kako ide posao? Pa ide posao, nije loše, potekla je malo pre i tako da. Od čega pečete rakiju? Od šljive čiste, bez šećera, bez ničega. Koliko ste pripremili voće? Pa ima oko 500 kg. Kako je ove godine voće uopšte? Pa dobro je, dobro je, dobra šljiva ove godine i super je. Hoće biti dobra rakija? Biće super rakija. E, možete malo da kažete o procesu stvaranja od početka kad se ubere šljiva? Pa treba stoji 3 nedelje komina da se miješa, znači kako neko miješa, neko ne miješa. I tako. I posle toga? Pečenje dolazi. Prepek, prvo blaga, pa onda prepek i... Koliko gradi se dobija? Pa 12 gradi se rastavlja, onda koliko ostaviš posle u prepeku. 24, 25 gradi se. Muzika.
godine, kako je i običaj, rakija se pekla u veselim mašinama, a zatim je stručni žiri imao zadatak da proglasi najbolju. Ovu titulu jednoglasno ponela je šljivovica Miodraga Vujića iz Metkovića. Drugo mesto pripalo je Miladinu Eriću, dok je treća bila rakija Aleksandra Todorovića. Sada ćemo dodeliti priznanja za najbolju rakiju. Treće mesto, i ovde je žiri zaista bio jednoglasan i veoma brzo doneo odluku. Treće mesto je osvojio, odnosno rakija osvojila, Aleksandra Todorovića. Molim Aleksandra da dođe po svoje priznanje. Evo i balonče jedno, Aleksandre. Pa prazno, Aleksandre, prazno. Pa prazno, ali nije dudovo. Drugo mesto je pripalo rakiji Miladina Erića. I sada zvanično najbolja rakija na manifestaciji Metkovačka vesela mašina 2018. godine ide u ruke Miodraga Vujića. Ostani. Hvala lepo. Još jednom pogledaj jedan i drugi. Miloše. Ovaj je balon najveći. Treba to napuniti. Jo, dakle, ovo je bio epilog žirija. Kakva je ta rakija koja je najbolja na manifestaciji? Pa, kako da vam kažem, to bi najbolje mogli da znate ako probate. A imam je tu, evo tu je za stolom. Ja mislim, ja sam stari rakijaš i pečem i pijem. I ovo sve što sam ja imao i probao, to nije od jedne godine, nego je to od par godina, dve, tri, pet. Ja sam doneo tu što sam imao najbolje da se oceni. I sad, hvala Bogu, tako je ispalo. Od čega se pravi najbolja rakija? Pa od šljivi, zna se od čega. Je li mačvanske šljive? Mačvanske, mađarke, tako zvane. Rođen sam u Metkoviću, odrastao po svetu i vratio sam se ovde u moje rodno selo, ovo je moje ovde. I tako uživam ovde, lepo mi je, družim se, deca su mi u Beogradu i žena čuva decu i tako, unučiće i tako. A ja uživam ovde. I kad mi nije, kad mi malo dosadi, ja odem, obiđem i sad dođu i oni kod mene, evo tu su svi moji. Još me i ovo malo podigla. Ja treba nešto drugo, ne treba ništa. Ja sam mislio nešto pitati kod škole. Da neće biti nešto sve. Tam, gdje? Ma, došli vi. Vašem rangu. Ja sam mislio. Takmičenje u upravljanju lovačkog gulaša. Možete da vidite izložbu slika sa dosadašnjih likovnih kolonija i sovljaka. A ovde su i ljudi koji se bave nekim lepim stvarima. Udruženje žena Crnobarke imaju tu lepu ponudu za vas, bave se našom tradicijom. Zatim i Latković iz Klenja, Moma i Zlatko dobitnici zlatne medalje na sajmu u distriktu Brčko za šumski med. Jel može jedan aplauz za Latkovića? U Bosni su bre pokazali kakav se med pravi kod nas u Mačvi. I naravno tu je i kozi sir Mome Budimirovića. Organizator će najpre svim ekipama dodeliti diplomu za učešće i po jedan mali pekar. To će učiniti direktor kulturno-obrazovnog centra Bogatić Miloš Simić. Pozivam ekipu ili predstavnika ekipe Cepači da dođe na pozornicu. U rukama pojačanje, o tome pričam. Ajmo aplauz za Cepače, a posle ćemo vidjeti da li su zaslužili
Molim predstavnika ili ekipu Lovačko društvo iz Metkovića da dođe po svoje priznanje. Lovačko društvo, stižu. Molim vas da stanete ovde, da se svi slikamo. Ekipa Mladinci. Ajmo, oni će godinama još praviti gulaš i takmičiti se. Pa onda molim predstavnika ekipe Kolebari iz Metkovića da dođe po svoj pehar i... Ima li Kolebara? Piše mi Metković, ja sad ne znam odakle su. Crna bara, okej. Predstavnik ekipe 3,5 muškarca iz Metkovića. I ekipa Ju Drvo Crna bara. Koje je mesto? Treće, drugo. Proglašeni su i najbolji u pripremanju lovačkog gulaša. Treću godinu za redom ekipa Ju Drvo iz Crne bare ponela je titulu najbolje. Druga je bila ekipa 3,5 muškarca, a treći Kolebari. Uglavnom su jednoglasno doneli odluku da treće mesto u ovoj konkurenciji danas osvoji ekipa iz Crne bare, Kolebari. Treće mesto. Brate! To znači da se u mačvanskim kolebama jede dobar gulaš, je li tako? Normalno. Idemo sada na drugo mesto i srebrno priznanje i pehar za osvojeno drugo mesto. Domaća ekipa, fali im polovina da budu 4. 3,5 muškarca. Ajmo Mladinci! Ajmo Mladinci! E, sada su ostale 4 ekipe i znam da svako od njih, znači ostali su Cepači, Lovačko društvo, Mladinci i Ju Drvo. A žir je zaista jednoglasno odlučio da je najbolji gulaš danas ovde u Metkoviću pripremila ekipa Ju Drvo Crna bara. Kakav je recept? Pa, prošle godine jedna vaša koleginica mi rekao, moje kuvanje gulaša razlikuje se od ostalih u tome što ja sve što imam začina ili povrće i sve ostalo stavljam u početku i to mora da se sjedini s mesom, da svi ukusi, da kad uzmete komad mesa, da on ima sve ukuse, one koji su od začina. Mnogi greše, dodaju začina na kraju, oni zastaju u grlu i onda prave problem. Znači, pravi gulaš, svi komplet začini u početku, samo malo na kraju soli. Eto, to je recept. Postoji li neki tajni recept? Pa, možda nešto, pomalo neke sitnice, ali to je to. To je to, to ne bi mi ni odavali. Ako je tajno, onda ne bi bila tajno. U kulturno-umetničkom delu programa nastupili su Dečiji hor Duga, vokalni i instrumentalni solisti, pevačka grupa Dubljanske Lole i glumci amaterskog pozorišta. Program su upotpunili pesnik Ivan Vešić koji je govorio stihove o rodnom Metkoviću i Mačvi i pesnici iz udruženja pisaca Janko Veselinović. Organizatori i ovogodišnje manifestacije Metkovačka vesela mašina bili su Kulturno-obrazovni centar Bogatić, Mesna zajednica Metković i Seosko-turističko domaćinstvo Mačvanski konak, a pokrovitelj Skupština opštine Bogatić. Stabarka i lula i od bakre kazan, koliko ko ima ade, toliko šljive stavlja. Jedino je važno da ne bude prazan i od jedne flaše može biti slavlja. Iz veselog stroja veselica lije, rakija je lepa, nigde nema kvarne. Samo teško onom ko tad se napije, od rakije sveže, od rakije parne. Kazanđija pijan, a kući se mora, mesto glave stena legla na ramena, a kući ga čeka čaša razgovora. Kazanđija pijan, al trezna mu žena.
bogna i bogata. Novi dan bude. Lepa kad rumene kruške rude i onda kad visoko u nebu ševa peva, a pšenica dozreva i zrnom se pune plasovi novi. Zemljo moja, zovi, neka svi vide lepotu izvora i reka bistrih zelenih, plave bregove, gde se napasaju jaganja sa stada i njive gde ljudi umorni od rada u hladu granatog drveća sede, a topli povetarac lice im znojno mije. Kaži mi ti,